Dobar dan, dragi naši, dobrodošli u najnoviji klip. Ćao Luna. Ćao. Šta radite, kako ste? Šta ima novo? Da, naravno, upišite dole u komentarima. Vidite iz ovog lepog ambijenta. Evo, baš lepo ovdje, a? Jeste, nego neki pas laje tamo, mislim da je zavezan, meni već nije dobro. Ajde da snimimo mi klip pa će da vidimo šta ćemo poslije. Evo, današnji video, kao što vidite u naslovu, današnji video će biti video intervju sa novinarskim pitanjima. Pa ćemo mi polako da čitamo jedno po jedno. Inače, odabrali smo danas ovaj lep dan. Evo, ovdje je Beograd na vodi. Lepa kula. Baš je lepo. Stvarno, Beograd počinje da liči na nešto, stvarno iskreno. Kaže, krenimo od onog što je najnovije i najlepše. Lunina druga trudnoća. Kako ste reagovali kad ste saznali za tu vest? Znači ja? Može. Pa ja sam bila u šoku, moram da kažem da nisam zaplakala, da demantujem, zato što su svi, ne znam ko je tu izjavu dao, kao ja sam dala, ali nisam tu izjavu dala, nisam plakala, neću da ispada da sad plačem stalno ko neka, da ne kažem šta. Plači pi. Da, ali nisam plakala, kao što nisam plakala ni u prvoj trudnoći. Mislim, kad sam prvi put saznala, ne reagujem ja tako na te stvari, ja plačem za neke druge stvari, a ovo mi je bio šok, bila sam kao ovako faca, nisam reagovala tako, ali sam bila u fazonu kao tako da, naravno, bila sam presrećna, uzbuđena, evo sam čekala da kaže Marku, opet sam imala taj izazov da sam morala da čekam da se Mija vrati iz vrtića, pa mi je bilo tresla sam se sve vreme dok sam sedela pored njega, ali sam izdržala i nije ništa provalio, tako da sam to super odradila. Što se tiče moje reakcije, vidjeli ste, nema šta da... Da, kod njega se videlo sve. Videlo se, ima na klipu, videlo se kako sam bio u šoku, zabezeknut, Da. Realno kao, fu. E sad, idemo drugo pitanje, je li bilo planski, želeli ste drugo dete ili je, što se kaže, bio dar od Boga? Pa dar od Boga, planski... Pa jedno i drugo. Da, nismo sad nešto se kao opterećivali, kao prosto, kao napravno sa mi smo baš bili kao hoćemo sad. A sad smo pustili pa kako je suđeno, baš nismo se nešto previše opterećivali, tako da se tako i desilo, eto. Da. Pitanje broj 3, kako je bilo u Americi? Odlično, da se ne ponavljamo nešto mnogo, malo smo dosadili iskreno. I Bogu i narodu. Svako pitanje kako je bilo u Americi, to je svaka emisija. Kao da misija. samo mi putujemo u Ameriku, strašno. Da, super je bilo, pričali smo već dosta puta, stvarno malo mi je bez... Bilo je ekstra, pa da, pa bilo je ekstra, eto ja ću da se nadovežem, bilo je super. Jedino što nam se nije svidjelo, to su ljudi koji su onako malo bili namrgođeni, sve ostalo je bilo top, stvarno kao da smo u filmu tih 12 dana. Baš je bilo fenomenalno, baš. Koliko su se vaši životi promenili od kako ste postali roditelji? Nije me ništa iznenadilo, znala sam da će biti ovako, mnogo bolje, mnogo veći smisao ima život, sve je lepše, sve je, ne znam, čarobnije, sve ima smisao, tako da ništa lepše od toga nema. I to isto da ne ponavljam nešto previše. Isto, vala, sve je savršeno, ovo je, da, začinjeno, fino, ovo je prava stvar, u stvari, ovo je smisao života, tu nema priče. Jesu li počela navijanja u kući, familiji oko bebe, da li će biti sin ili ćerka, šta kažu vaši osjećaji oko pola, a imena, da li su već neka u opticaju? Pa navijanja, svako ima naravno nešto svoje, svi su uglavnom da će biti dečak. Tako su i za Miju bili, pa ih je Mija kontra lupila, što se kaže. Tako da vidjet ćemo, ja neću ništa da pričam, ovo bit će kako je suđeno, samo neki živo i zdravo. Što se tiče imena, da, pričali smo nas dvoje, ali nećemo ništa otkrivati još. Mislim da je rano i ne znamo ni pol, tako da nema potrebe ništa još da pričamo. Pa za jedno ime već svi znate, ali eto da... Vidjet ćemo o tom potom. Čekamo prvo pol pa ćemo da preciziramo sve ostalo, da. Biće to obavešteni svakako. Luna je izjavila da je jedna od najvećih želja bila da posjeti Ameriku. To ste uradili. Kako je bilo tamo i koja je sljedeća želja na redu za ispunjavanje? Ne odgovaram više kako je bilo. Rekla sam 1000 puta. Sve znate. Sljedeća želja mi je... Pa Maldive bi voljela da vidim svakako, ali za to sad ajde, to moramo, idemo sami opet Marko i ja, zato što je to više za parove. A sa Mijom, ajde kao porodično, pa ne znam, negde na more, nešto. Sa decom je nekako najlepše more, zato što Mija voli more, voli plažu, pesak, to igranje, zezanje tamo.
to mi se sviđa i lakše je mnogo sa decom na more, imaju uvek šta da rade, čime da se bavi i to. Tako da, eto, to je to. Sad, nemam konkretno gdje je na more, ali svuda da je lepo more svakako. Pa ja bih voleo isto neki odmor na planini sa Mijom. Mislim da će biti super sneg i ono malo sankanje, ono već polako može da se sanka, šta uz našu pomoć. Da. Tako da to je jedna od želja kad je u pitanju naše mala čuftica. Kako napreduje sređivanje vikendice? Što se tiče vikendice, to moram sada kažem, stopirat ćemo malo radove i neće biti kao što smo planirali. Ono što sam rekao za 365 dana da će biti gotova, vikendica neće biti gotova, najverovatnije do polovine 2024. godine, jer Luna je zatrudnela i sad imamo neke druge planove. Sad imamo nešto na što treba da se fokusiramo, to je naravno naš komfor, jer svakako sljedeće leto nećemo moći da odemo u vikendicu. Šta nam znači da radimo sad vikendicu? Dakle, radovi na vikendici se odlažu za godinu dana kasnije. Eto, čisto, pošto sam ja, da kažeš, obećao i rekao u jednom od klipova da će biti za 365 dana, a to se pada negde otprilike maj sljedeće godine. Aj recimo to će biti maj 2024. Pa ćemo se baciti. Mislim, u međuvremenu nikad se ne zna, čas ćemo mi uskočiti jedno po jedno da radimo, ali za sad su stopirani zbog Lunine trudnoće. Ja ne bi mogao da odem tamo da radim i da pomažem i da organizujem ceo posao, zato što ne želim da Lunu ostavljam samu u ovim trenucima. Eto, ako me razumete, pa eto. Nek se ona prvo porodi pa ćemo lako vikendicu da skockamo. Nedavno Gagi slavio rođendan, priredili ste mu iznenađenje, kako je on sad povukao se na neki način iz javnosti, posvetio se, pretpostavljam, nekim drugim stvarima, evo to može Luna. Super je on se povukao malo iz javnog života, što mu i prija, tako da ja ga podržavam apsolutno u svemu tome. Ne vidi prosto više sebe u tome i to je okej. Ima sad neke druge stvari koje ga čine srećnim. Deda je, ima verenicu, voli da šeta, da odmara, da posvećenje sebi, ima psa. Tako da, eto, to je to, ne bih tu nešto mnogo dodavala. Uživa Gagiša, baš ga briga. Sa druge strane, kad je Anabela u pitanju, informacija da se pomirila sa Markom, ostavila sve nesporazume iza vas, baš je odjeknulo. Pa što se tiče, da, ne znam, nije mi baš najjasnije ovo pitanje, ali nema veze. Ali što se tiče meni Anabele, ja sam tu već dosta puta rekao da je između nas, ono da kažeš, zavladala tišina. Naravno, sve što je bilo iza nas, sve smo ostavili, niti ne potežu se te stare teme, niti planira iko od nas da ih poteže. Savršeno nam je ovako i dobro funkcionišemo, pričamo. Opet mogu da kažem i da smo u nekoj preteranoj ljubavi, nismo, ali da se poštujemo zbog cele situacije, zbog Mije naše, naravno se poštujemo i poštovat ćemo se. Najbitnije je da sačuvamo mir u našoj kući. Eto. Đole Đogani kaže da je prošle nedelje slučajno sreo Lunu i konačno upoznao Miju. Kako je protekao susret? Pa da, slučajno smo se sreli kod sestre moga oca, tačnije kod moje tetke. Pa nema šta. Nemam ja nikakav problem da se javim bilo kome, javili smo se na drugom, on je sreo Miju, tačnije tad je prvi put i video. Rekao je baš i slatka, vamo tamo, ona mu se, ona Mija... malo zastanem, izvini. Mija ko Mija, svima se nasmejala, malo je prvo se stidela. I to je ono sve što mogu da kažem. Bilo je kratko, on je došao po svoju ćerkicu, ja sam bila tu sa Mijom i tatom i to je sve. Eto, to je sve što bih rekla na tu temu. Da li posle svega može da se kaže da je sve na svom sa svima, da nema nerešenih odnosa, problema i tome slično? Što se mene tiče, da. Sve je na svom mestu, sve je kako treba da bude. Maksimalno smo se oboje trudili da sve probleme i u porodici i van porodice rešavamo instant, što se kaže, onako baš brzinski. Čim dođe neki problem, tako čim se pojavi, odmah ga mi rešimo da ga sutra nema, malte ne, tako da što se tiče problema, nema problema. Kajne problem, što kažu Švabe. Sa kim se družite sa javne scene od bivših zadrugara vaših cimera? Dobro, meni je najbolji drug Savo Perović, to znate. Čujem se sa Anom Korać, bože, sad ću zaboraviti nekoga, ima ih dosta, verovatno. Pavle isto. Da, Pavle. Pavle, sa Davidom se čujemo.
Pa ima ih sigurno još, tako da Da se setim. čujemo se još sa nekoliko. Da se viđam, stalno viđam, najviše su Sava i Pavle, njih najviše viđam. Ana je bila skoro kod nas, Davida, boga mi, dugo nismo videli, ali dobro, čujemo se. Tako da, eto, to je to. Da, u principu znate, ove što viđate kod nas na nekim proslavama, to su ljudi su stalno tu, sa kojima se družimo. Ana Korać je također trudna. Da li je tražila neke savjete oko porođaja, bebe, svega toga što ima veze sa novom životnom ulogom? Ispošće da ne znam da čitam, mora se vratiti u prvi razred, ali malo su onako... Dugačka su pitanja. Dugačka, da. Da, Ana je mene, ja sam čula da je Ana trudna pre nego što je ona objavila, pa sam se ja naravno javila da vidim da li je to istina, ona mi je potvrdila, ja sam odmah naravno rekla sve što treba da može da mi se javi, ipak sam ja sa to prošla. Ona me je pitala to par neke stvari, bila je i kod nas u gostima, tako da pričali smo naravno o tome, uzbuđena, uplašena kao što je naravno i prvi put normalno, ali super se drži Anče, sad ima isto mačić, poslala mi i sliku, tako da preslatka je, stoji i ovo i ja čekam da se ostvari ulozi majke, vidjet će da je to nešto najljepše. Veliki pozdrav za Anu od nas, ćao Anči, i da ti lepo protekne trudnoća, da se lepo porodiš, da bude sve u redu i sve da bude savršeno. Koliko pratite reality sada, jel možete da kažete za neku osobu iz sezona kada ste vi učestvovali da je pametno iskoristila učešće, postigla nešto u životu? Pa ovu sezonu iskreno pratim samo nekad kad je Adam, kada Adam u priči, naravno ispratim zato što mi je brat i zanima me. Ne gledam sad kao stalno live-ove i ono sve da pratim, ne, odavno još, ali ovo pratim samo zbog Adama i u to sam uključena. Ovo ostalo, šta je pitanje, da li neko iskoristio ko je bio s nama? Pa eto ja, da mogu da kažem, zaista, ajde kažem, iz svih sezona, iz prve sezone Teodora Džehverović, uvek to kažem, nemam problem sa tim uvek da pohvalim nekoga i nisam neko ko se plaši to da kaže. Teodora Džehverović je maksimalno iskoristila svoje učešće u zadruzi, evo danas je jedna od naših, ajde kažem, teenage zvezda, svaka čast, želim mi puno sreće i ona je to se tako pametno odradila, nema šta, eto, za nju bih mogla da kažem. Da od svih sezona, ne znam, ona mi je najviše nekako da kažem da je baš pametno iskoristila. Mi smo pametno iskoristili, mogu vam reći. Dobro, kažu za druge, ne znam. Eto, ja neću biti lažno skroman, mi smo dobro iskoristili za sad, super nam ide, nadam se da će i ovako u buduće da ide. Tako da od svih sezona ja bi naveo nas dvoje. Verovatno ste, hteli ne hteli, ispratili najaktuelniju priču iz prošle sezone u vezi Dalile i Dejana. Kako gledate na to? Ne znam. Ne znamo za to, dobro svakako. Ne znam, nismo baš, prethodnu sezonu baš nismo. Nismo ni morali, niko nije bio naš tamo. Nismo nešto mnogo gledali, naravno, okej, znam šta je bilo sve ono to, prevara, bla bla bla, okej, to je bilo svuda, iskakalo iz frižidera, ali sad nešto da smo mogu bili u tome, ne, želimo svima puno sreće, nek su živi i zdravi. Samo cepajte pun gas, da. Da, drago nam je, svako se vratio tamo gdje mu je lepo i drago nam je zbog toga svakako. Eto, to je to. Tako je, ne znam šta bi ni ja dodao na tu priču. Super, sve najbolje, idemo dalje. Reality era ne jenjava, zadruga se gleda, Ceca ima svoj program, da li ste razmišljali da pokrenete tako nešto, pošto već imate sličan format, ali u kraćem obimu na internet. Što se tiče reality formata, da, ovo nam je za sad super što mi imamo naš Sikter Tube, naš kanal na YouTube-u, tako da ne verujem da ćemo nešto specijalno da se uključujemo sad ozbiljnije u to, ali ne bežimo od toga, što da ne, mislim ako neka televizija eventualno ima baš dobar projekat vezano za nas, što da ne? A što da ne, kad već snimamo po 10 minuta na svaka 2-3 dana, što ne bi imali reality da snimamo skoro svakog dana po nešto? Jer vidim da ljudi to traže, je li tako? Da, naravno, kad bi bila neka dobra ponuda. Dobra ponuda, dobar projekat, super priča, što da ne, pozdravljamo Cecinu priču, svaka čast. Nešto smo onako, mislim, ja mogu da kažem u svoje ime, protrčao sam kroz jednu emisiju, video sam koji je koncept, nije loš koncept, dobro to funkcioniše, tako da želim im opet svima puno uspeha, da su živi i zdravi, samo neka rade. Sve veći broj javnih ličnosti otvoreno govori o pretnjama i uvredama koje dobijaju na društvenim mrežama. Kakva je situacija kod vas? Jeste li pošteđeni toga? Pa, iskreno nismo pošteđeni toga.
Ali ne reagujemo. Ali trudimo se maksimalno da ignorišemo sve moguće situacije kada je to u pitanju. Jednostavno, bedne su to i mizerne osobe koje tako daju sebi za pravo da uvrede bilo koga na internetu i da se sakriju iza svojih tastatura i da jednostavno ukucaju tamo sa nekim nepoznatim profilom sa 0 pratioca i slične stvari. To je jako bedno. A čak i ovi, da kažeš, pratioci sa pravih profila isto daju nekad sebi za pravo da tako eto pljunu, vređaju, prete i prave tako slične budalaštine na internetu. Treba da ih bude sramota i ne treba to da praktikuju, treba se okrenu svom životu, sebi da se okrenu, sebi da se posvete, a ne da im okupacija budu neki tamo Luna i Marko, Pera, Mika, Žika, koji su, da kažeš, nešto uspeli, nešto napravili i sad se našao taj, hoće da im sruši karijeru, hoće da ih uništi psihički. Mogu vam reći, s moje tačke gledišta, ovo je ozbiljna tema i trebalo bi stvarno da se pozabavimo malo duže time, ali nije problem prokomentarisati nešto i dati neku, da kažeš, normalnu kritiku, kako se to kaže, konstruktivnu kritiku, ali imaju ljudi koji idu stvarno nisko. Da smo mi, da imamo malo bolji zakon, ne bi oni to tako smeli da rade i ne bi im padalo na pamet. Mada, evo, polako su krenuli da čiste takve ljude. Ja se nadam da će u narednom periodu tužilaštvo, država i svi ostali da se malo više pozabave kada je u pitanju tako nešto. Tako da, toliko što se tiče od mene. Šta ili ko vam se sviđa sa naše muzičke scene, koga slušate i ko vam je zanimljiv sa naše muzičke scene? Pa nemam pojma. Ja iskreno nisam oduševljen, ni sa kim specijalno. Ja isto. Ispašće sad da smo mi sujetni ili nešto, neće da navedemo nekoga, ali nismo, pa dobro, ti gotiviš Hurricane, oni su ti cool, to mogu ja da primetim. A baš, koga još, Koga ja volim s muzičke scene naše? Ja sam obožavao Šabana. Bog da mu dušu oprosti. Tako da on je meni bio savršen, 1/1. On mi je bio super. A sad neko posle Šabana, da me toliko kao što je on, na primjer, nekad nema. Ne, nije se još rodio. Pa ja ovo razmišljam baš. Ne znam, u posljednje vreme baš kad hoću da pustim muziku, kao kad imam priliku da pustim, ne znam što da pustim. Razmišljam po 10-15 minuti šta, koga da pustim, ne znam, stvarno. Daj neku stranu onda. Pa dobro, za stranu se zna, ali i to isto, te ljude koje ja slušam isto baš reko kad izbacuju nešto. Britney i tako to. Eto, odgovorili smo na pitanje. Da. Ništa, drugari, to bi bilo to za ovaj video intervju sa novinarskim pitanjima. Nadam se da vam je bio cool, nadam se da ste uživali, da je bilo super. Uživajte uz našu Siktermaniju, obavezno pregledajte sve klipove, 1, 2, 3, 4, 5 do 31. Sve to mora da grmi, da srušimo YouTube, a mi se naravno vidimo za 2 dana, kao što ćete sad imati kontinuitet, svaka 2 dana, to je svaki neparni dan u mesecu će biti klip iz Siktermanije, tako da očekujte, uživajte, lajkujte i subscribe-te. I subscribe. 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 Subscribe.